onda da naše savete poslušaju, da se provozaju Gold gondolom između ostalog i da uživaju u lepotama naše lepe zemlje. Moja gošća u nastavku je Bojana Božanić, ona je direktorka javnog preduzeća Gold gondola Zlatibor. Dobar dan, dobrodošli u otvoreni studio, pravo sa Zlatibora. Dobar dan, upravo tako. Nemamo još gondolu Beograd-Zlatibor, ali kako smo krenuli u našoj zemlji da sve živo pravimo i gradimo, nikad se ne zna, možda se i to desi. Tako je, ali važno da imamo put kojim vrlo lako stižemo iz Beograda do Zlatibora. Dobro smo krenuli, pa naravno, baš smo to komentarisali koliko je olakšano sada vama i nama koji idemo tamo. U svakom slučaju, posle 2 godine ograničenja i preopterećenja zdravstvenog sistema, mnogi kojima su putovanja suštinski deo života sada postaju pravi turisti u onom smislu reči, koriste svaki moment vikend da negde otputuju. Putovanje radi zdravlja je nešto što ste vi u Gold gondoli prepoznali i napravili neke fine i lepe stvari, da ja ne bih nešto pogrešio, vama prepuštam i dajem reč da nas informišete. Hvala, tako je. Zlatibor je upravo pravo mesto za oporavak od ovog stresa koji doživimo na vrelom asfaltu, na poslu, pa i u školi sasvim sigurno. Apsolutno. I ta ekonomija wellnessa koju smo mi, kako ste rekli, prepoznali, upravo na Zlatiboru doživljava neki svoj procvat, jer i slušali smo sad ove informacije o vremenu, gore je zaista sveže, jako lepo i pozivam sve naše gledaoce koji su na Zlatiboru da se provozaju, koji nisu obavezno da dođu na Zlatibor. I upravo iz tog razloga smo mi, osim same vožnje, htjeli da ponudimo našim gostima još nešto. Dakle, da oni uživajući u prelepim predelima Zlatibora, šumama, pašnjacima, predivnom Ribničkom jezeru iznad koga prelazi gondola, da imaju priliku da uživaju u šetnjama, u nekom fitnessu, laganom naravno, da čuju neke interesantne stvari vezano za nutricionizam, šta treba jesti, kako treba održavati fizičku aktivnost, da čuju preporuke nutricionista i zdravstvenih radnika. Sve te aktivnosti radimo sredom i petkom zajedno sa specijalnom bolnicom Čigota, sa njihovim zdravstvenim radnicima, nutricionistima i njihovim rekreatorima. I svi oni koji žele, koji se tada nalaze na gondoli i uopšte koji planiraju da se voze, mogu u tom periodu otprilike od 10, pola 11 pa do nekih 1-2 sata da koriste sve te aktivnosti, da postavljaju pitanja i naravno da vežbaju. Osim toga, mi radimo i na promociji sporta, tako da smo napravili takođe aktivnosti ponedeljkom i utorkom vezano za paragliding i streličarstvo i svi zainteresovani koji su tada na gondoli mogu da lukom i strelom vežbaju svoju preciznost sa jedne strane, sa druge strane mogu da se oprobaju u adrenalinskom paraglidingu. Naravno, to su neke osnove paraglidinga, vežba, kako se oblači oprema, kako ta oprema izgleda, kako se širi i tako dalje. Jeste. I moram da kažem da mi zajedno sa Paragliding klubom Zlatibor delimo jednom nedeljno besplatne karte za tandem let, tako da ko je zainteresovan i adrenalinski nastrojen može da dobije taj let, leti se sa Čigote i onda ide stvar je dogovora kako će se to organizovati. Tako je, sa instruktorom. To je fantastično iskustvo, ja sam ga probala i stvarno sve to što mi sad nudimo, vidim da je naišlo na izuzetan odjek među gostima, vidim među meštanima, oni su oduševljeni što se nešto dešava kod nas, a osim ovih nekih wellness i fitness aktivnosti Dana zdravlja, mi smo četvrtkom odredili kao dan za promociju starih zanata, tako da upravo danas na gondoli imamo nekoliko pletilja, imamo jednu tkalju koju pokazuju svim prisutnim gostima kako može da se tke ili da se plete, daju im igle ili im omogućavaju da priđu na razboj i da nešto rade, tako da baš onako interesantne stvari mogu, naravno besplatno u ceni karte, da se dožive, prožive na gondoli. Svaka čast, vi, evo baš sam rekao da ste izvukli stvarno maksimum, a tek ćete, kako ste mi rekli, ovo je tek početak. Ovo je samo početak. Kako planinski vazduh utiče na naše zdravlje, boravak na planini ima zaista mnogo blagodeti, što potvrđuje i veliki broj posetilaca koji je trenutno na Zlatiboru, a samim tim i na vašoj gondoli. Jeste, i ta nadmorska visina od nekih 950 do 1000 metara je zaista izuzetna za disajne puteve, za stanje čitavog organizma. To sad ja ne pričam na pamet ili da bi privukla goste da dođu, već je to apsolutno potvrđeno u medicinskoj dokumentaciji i, da kažem, lako proverljivo kada dođete na Zlatibor, boravite gore jedno 10 dana, idete do spomenika, naravno vozite se gondolom, izađete na vrh Tornika. Nakon kad se vratite i kad izmerite nivo svojih krvnih zrnaca, on je definitivno viši kao i nivo hemoglobina, tako da kompletan boravak na Zlatiboru i taj vazduh utiču na stanje organizma.
Tu je ruža vetrova vrlo izražena, dakle tu se planinski i mediteranski vazduh, odnosno morski vazduh spajaju i onda prave tu jednu predivnu ružu vetrova i sam Zlatibor je izuzetan za pripreme sportista takođe i kažem utiče na kompletno stanje organizma, a upravo vožnja gondolom od tih nekih 900 i nešto metara nadmorske visine pa do 1496, što je najviši vrh Zlatibora Tornik, mi savladavamo negde oko 530 metara nadmorske visine gondolom i zaista to fantastično iskustvo upravo kroz izlaske na Ribničko jezero gde se nalazi naša međustanica pa sve do vrha Tornika čini jedan izuzetan doživljaj, prvo pogleda na Zlatibor iz neke ptičije perspektive, a zatim, kao što smo pomenuli, uživanje u ovim nekim sadržajima i mislim da je definitivno za sve one koji žele da pobegnu od gužve, Zlatibor, bez obzira što ima mišljenja da ima, da kažem, dosta građevina i da je centar postao previše urbanizovan, za samo 2 minuta od trenutka kada sednete u gondolu se vi već gondolom nalazite posle našeg 4. stuba iznad predivnih pašnjaka, livada, šuma i vi ste već u prirodi. Tako da bez brige o tome gde ćete parkirati automobil i slično, tako da ste vi već u prirodi i to je pravi izbor za sve one koji žele iz Beograda i svih gradova na planinu. A žele veliki broj ljudi, kao što smo to rekli, bile su i moje koleginice, urednice na Zlatiboru i rekli su mi da je stvarno predivno i da je veliki broj posetilaca. Vi ste verovatno i adaptirali broj gondola zbog veće potražnje i ono što je nekako posebno važno jeste da u poslednje vreme se svi negde hvale da imaju kućne ljubimce, gondola je i pet friendly. Tako je, apsolutno. Što se tiče broja kabina, mi smo unapredili naš kapacitet, imali smo 54 kabine, a sada imamo 72, što u stvari sa 600 putnika na sat smo mi povećali kapacitet na 800 putnika na sat. Prošle godine je bilo zaista mnogo gostiju, bili su veliki redovi. Naš je cilj bio da smanjimo, da kažem, redove, da omogućimo našim gostima da što kraće vreme provedu u čekanju, da što više uživanju i vožnji i to smo uspeli zaista, tako da sada nema gužvi, a gondola je puna tokom čitavog dana, mi radimo od 9 do 17 i poslednja vožnja je u 18 sa Tornika i mislim da smo potpuno pogodili što smo kupili te nove kabine, a maksimalni kapacitet gondole je 1000 putnika na sat i 90 kabina, tako da imamo prostora još za unapređenje. Kada smo kod putnika, treba reći da su, i što posebno možemo da pohvalimo, osobe sa invaliditetom dobrodošle u ove kabine, dakle adaptirano i za ljude koji imaju neke posebne potrebe u smislu invaliditeta. Tako je, apsolutno, svi sa kolicima mogu da uđu majke sa malom decom i kolicima i naše kolege su uvek tu da im pomognu, mogu da uđu biciklisti sa svojim biciklama jer postoje mountain biking staze i ovo sam ostala dužna vezano za pet friendly gondolu, dakle postoji mogućnost da se voze i kućni ljubimci zajedno sa svojim vlasnicima uz zakup kabine i uz transportere koje mi možemo da im ponudimo. Mi imamo nekoliko transportera koje nudimo svim onim koji žele da prevezu i svoje kućne ljubimce. Tako da mislim da smo se potrudili da sve kategorije stanovništva mogu da uživaju. Ja volim da kažem od 0 do 100 godina, da svi mogu da se voze gondolom i da za svakog ima po nešto na trasi. 9 kilometara, nije malo. Tako je, to je najduža panoramska gondola na svetu, želim još jednom da istaknem. To je, da kažem, izuzetan ponos ne samo za Zlatibor, već za čitavu Srbiju, što imamo najdužu jednosegmentnu gondolu na svetu i mi to i promovišemo, ali to nije, da kažem, osnovna stvar, već kao što ste već videli i čuli, toliko tih sadržaja mimo same vožnje, mimo tog uživanja u pogledu je u našem fokusu i želimo da unapredimo i da pozovemo ljude i da ih animiramo da ceo dan provedu na gondoli upravo kroz ove različite sadržaje i kažem i za decu i za odrasle, organizujemo i neke radionice i za decu, kažem i zaista mislim da svako ko dođe na Zlatibor neće pogrešiti. Evo, ja nisam bio dugo na Zlatiboru, obećavam da ću doći, da ću biti vaš gost. Nadam se da sam vas animirala da dođete. Jeste, verujte mi, ali stvarno jeste, zato što ja mahom gondolu koristim tokom zime na planinama kada skijam, sada dolazim u panoramsko razgledanje i to baš vaše gondole. Mnogo vam hvala što ste došli iz Zlatibora, što smo sve oko lepo, odlično govorite, što smo oko lepo sve preneli našim gledalcima i pozvali da dođu i da uživaju lepotama Zlatibora i posle vaše gondole. Hvala vam najlepše i očekujemo vas na Zlatiboru u zajedničkoj vožnji. Obećavam, dolazim i snimit ćemo to sve i onda ćemo da prenesemo našim gledalcima. Zadovoljstvo mi je. To je to, a u Srbiji je